imao sam potrebu da pozdravim ovaj eminentan skup i želim da vam kažem bez ikakve pretencioznosti i patetike da danas u Pirotu prisustujemo jednom istorijskom trenutku. Ovo je veoma, veoma ozbiljan trenutak. Ovo je prva ugovorna okružna privredna komora u Srbiji i ovo će biti zabeleženo u istoriji. Ja sam u tri uzastopna mandata imao tu čast da budem potpredsednik regionalne privredne komore Niš u jednom mandatu zajedno sa predsednikom, današnjim novim predsednikom okružne komore, današnjim predsednikom regionalne privredne komore, profesorom doktorom Draganom Kostićem. I mogu vam reći kao, bez lažne skromnosti, kao poznavalac komorskih tipova diljem zemljinog šara, jer sam za svoja tri mandata imao prilike da lično se uverim, obiđem, vidim funkcionisanje svih tipova komora u svetu. Ono što je najvažnije za ovu komoru koja se danas osniva je da svi oni prepoznaju okružne, regionalne komore u lokalnim samoupravama i sredinama. Dakle, sva zakonodavstva pozitivna, ne samo evropsko, to prepoznaju. I smatram da je to bila greška što je uzet pravni subjektivitet nekadašnjim regionalnim komorama, budući da su tog trenutka izgubile aktivnu legitimaciju za aplikacije prema raznim projektima u okviru evropskih fondova. E, ova komora ovim osnivanjem to ponovo dobija. Smatram veoma važnim, ne samo zato što se mi oslanjamo na Bugarsku, pa imamo mogućnost za prekograničnu saradnju, znamo da tu ima dosta sredstava i da je to jedan veliki potencijal, nego i uopšte ima drugih sredstava i drugih potencijala svuda u svetu, a za ovakav tip udruživanja. Jer je najnormalnije da to bude udruživanje na dobrovoljnoj bazi, na interesnoj bazi, na ovde postoji podrška svih lokalnih samouprava, što je jako važno jer je to pogodan milje za organizaciju ovakvog tipa. I ono što takođe nije zanemarljivo, a to je da je nestankom regionalne privredne komore Niš, pa nisu nestali kadrovi, nisu nestali ljudi, a sa njima i svi ovi kontakti, jer sve su to aktuelni kontakti svuda u svetu, sa velikim komorama, sa velikim privredama, sa jakim potencijalima, kakva je Bavarska, kakva je Katalonija, kakva je Slovenija, Italija, da ne nabrajam. Sa svima njima bili su potpisani ugovori o saradnji, svi oni su prepoznavali ljude u regionalnoj privrednoj komori Niš i sve to je aktuelno, danas je to dostupno ovoj okružnoj ugovornoj komori Pirot. Prema tome, da ne dužim, ovo je svečarski trenutak, ja prepoznajem značaj ovoga i čestitam vam na ovom udruživanju koje je zakonito, koje je vizionarsko, koje je interesno i nadam se da će biti srećno i beričetno. Živeli!